pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Pa kaže. Ili kaže nešto? Kaže. Dragi naši prijatelji, poštovani slušaoci, dragi domaćini, dijasporo, građani sveta, dobrodošli u emisiju Pesma kao lek. Ili da kažem u stihu, narodnjački svete sa dugine planete, dobrodošli u emisiju koja leči i onda kad nemate ničim sitnije, leči srcem. A ovo će večeras biti zaista veče otvorenog srca. S moje leve strane, kraj srca, je
Pa reći ću slobodno moj rod. Tako sam se nekad oslovljavao i dok je moj pobratim Novica Negovanović bio s one strane bare. Gde si rode moj? Pa ću to sad reći ovom zaista dragom čovjeku koji pleni i emocijom i šarmom i energijom. A tako je činio i 70. i 80. godina u Šeher Sarajevu još sa mladim Sarajlijama. On je i dan danas ostao mladi Sarajlija i rekoh veliki gospodin i građanin sveta, maestro Mića Radovanović. Dragi i dobri moj Mićo, dobro došao u emisiju Pesma Kao. Bolje vas našao i hvala puno na pozivu i pozdravljam sve goste, sve gledaoce ove divne emisije, ove divne televizije i eto, drago mi je što smo zajedno danas, večeras ili kako hoćete. Ovakva emisija, poštovani prijatelji, zaslužuje sigurno svoj nastavak i svoj serijal, pa da bi bilo iz serijala i druge emisije, tu je i moj, sad ću pokušati da ne zaplačem, moj, slobodno mogu da kažem, stari drugar još iz radijskih dana, iz vremena Bontona, Radija Fokus, Studija B i tako dalje. On je za ovih 30 godina dorastao do jednog od najtraženijih ambijentalnih majstora narodne muzike. Harmonika, klavijature i Miško Lukić. Dobro mi došao. Bolje te našo, Gorane. Veliki pozdrav za sve gledalce televizije Duga, inače cenjena televizija u svetu. Ti to znaš, jel da, kao te zgaroš po svim meridijanima, jel da? Drago mi je da si me pozvao, kažem hvala. Još iz naših radijskih vremena nismo radili ovakve emisije. Ali mislim, oduševilo me ovo kad sam video ko je sve ovdje bio velikani narodne muzike, da sam i ja došao na red ovdje, mislim, to je meni izuzetna čast. Pa pitaju me, znaš, neki moji ispisnici, je li, kaže, kad ću ja u tvoju emisiju, pa reko, kad dovoljno ostariš. Da. To ti je ulazica za moju emisiju. Maestro, za one koji ne znaju, gde si, što te nema, pita jedna pesma. Rekoh građani sveta i gospodin sveta, pa hoćemo da krenemo od početka, od rodne rađevine. Čini mi se sve je počelo 10. decembra 1952. godine. Rekao bi Šekspir, zaplakao si što si na veliku pozornicu budala stupio. Kakav je bio tvoj slučaj? Kad pa si moj slučaj ovaj svijet? Da tada nisam ni znao da sam došao. Ima drugi. A ko ti je javio? Ko ti javio? Drugi su, to se vremenom saznao sam. Dakle, mislim, moj put je takav da sam... Dakle, da kažemo, tvoja zadnja pošta, tvoje rodno mjesto je koje, za one moje koji ne znaju? Moje rodno mjesto je Krupanj, moje selo Kržava, Krupanj. Sad ono čuveno pitanje, a jesi baš iz Krupanja? Pa to je sve spojeno sad. Pa to ti kažem, ono, mislim, Šabac kod Varne i tako dalje, ti znaš za te relacije. Ali, recimo, to je sad postalo maltene kao predgrađe, da nikog nema. Pa to ti kažem, ono, Šabac kod Varne, jel da? Šabac kod Varne, da. Dobar si. I onda sam otišao u Sarajevo i u Sarajevo polako, malo pomalo. U stvari, faktički mogu da kažem, a uvijek u šali kažem, rođen u Srbiji, odrastao u Bosni, a zarastao u Americi, eto sad neka bude ova zadnja. Ovaj zadnja najduža. Ovaj zadnji ti je stih. Ali dobro, ali jeste, kupljen. Zarasto ili strasto? Kako? Pa može jedna i druga varijanta, može jedna i druga varijanta. E, baš tako. Dragi Mićo, koliko ti u životu znači Meho Puzić i pesma? Koju ćemo da iskopamo, na primjer? Hoćemo li... ili Kad suze najave kraj, ili ima još tu mnogo lepih pesama koje si mu ti svirao, je li tako? Pa, ima jedna što je, eto, novo komponovana, ja mislim da je to radio Blagoje Košanin, sad se ne mogu da setim. Evo, ja predlažem gde naći takvu ljubav. Ja, da, može. Ali, ja sam radio retrospektivu hitova Mehi, ekstra, moj orkestar je uradio retrospektivu tih, znači... Ponovi sad to što si rekao, znači, retrospektivu hitova, ja, za produkciju... Jest. Diskoton Sarajevo. Moguće. U slici i reči, ali dozvoli. Znači, ja ću sad da izgovorim. Ima ko to vodi. Obrati pažnju. Evo, Miško, ti skreće pažnju. Gledaj sad moj teren. Ja samo znam kad sam radio, znam, ali posle koji su izdavali... Ja služim ovako kao neko siroče, samo vas, muzičare, da podsjećam. Ali uz vrlo bitne tri čarovne reči, pošto sam ja 8 godina proveo na Nacionalnom radiju Fokus, dakle, Fokus, Pokus, Prevarandus... I ja te lepo sad pitam, dragi Mićo, da li ti poznaješ ovog momka i ovog? Kako je, radili smo mnogo. Jel to to? Kako ne, mnogo, dugo smo radili. Čak sam ježao i sa njime, samo ja kao sa harmonikom i onda negde orkestar bude i mi se priključimo i radimo tako, eto, kako ne. Dakle, ovde je bila si moja ljubav i gde naći takvu ljubav, ovde je i tvoj aranžman za njegov večiti hit kad ljubav jednom prođe. A baš sam se i pitao gde mi to mogu naći. Evo.
Ovo je inače moja autorska produkcija koju sam ja nazvao Potaman produkcija. Ovo je bravo. Potaman produkcija, a znaš li ti šta to znači u prevodu? Pa ja znam šta je Potaman. Arhiva Podrum Tavan Magazin, to je Potaman. Dobro, ja, dobro. E, dobro bi došao u emisiju i da mi otvorimo druženje sa Ljudinom, sa Mehom Puzićem, gde naći takvu ljubav u muzičkoj režiji, odnosno uz, da budem zvaničan, ansambl i aranžman Mladi Sarali. Miće Radovanović. Miće Radovanović. Dobrodošli u emisiju Pesma kao lek. Ovo je veče koje nema cenu. Pesma kao lek. Eto, čusmo pa pomalo i videsmo, jel da, legendu Meha Puzića. Dragi Mićo, kakve te uspomene vezuju? Čim pomenemo Meho Puzić, sećaš li se nekog bisera, neke anegdotice? Ja sam to svojim slušaocima otprilike ovako objašnjavao. Meho je, za razliku od Safeta i Zajima, pevao sve ono što oni nisu hteli ili nisu smeli. I čini mi se da je bio komercijalniji i od Safeta i od Zajima. Da, ja se sećam jedne anegdote. Nikola Borota je imao svoj studio tada i bio u Sarajevu taj studio, ali ga je preselio u Mostar. I onda smo mi normalno išli, tad sam radio Rizi Hamidoviću ploču. Dugo onu, te dugo očekuje. Ne, dugo te samo dugo očekujem, nego posle i onu... I graničari i tako dalje. Ovo je Sanđak, mjesto moje drago. Dugo te dugo očekujem, da, ali kad sam išao sa Mehom Pusićem, da s njim, sad se ne mogu da setim kako se zvala ta ploč, ali kad smo se vraćali, zaustavio nas policija, znaš, i? Orkestar. I ništa, sad ono, znaš, pitaju ovaj kako vidi da smo muzičari, ima instrument unutra, i pitaju oni ovaj kako vam se zove orkestar. Ja ono koji stopa kod Crni asfalt. Ona kaže: "O, kao milicioner, kaže, znam ja to." A ja tog momenta meni palo. Šta kaže Crni asfalt? Kaže on: "Znam ja taj," kaže, "orkestar." Ka? A ja meni tad palo na pamet da kažem. Miško, samo da kažemo poštovanim slušaocima i gledaocima širom sveta, praktično najzaslužniji za tvoj dolazak u ovu moju skromnu emisiju je moj drug Miško Lukić, jer on mi je, tako reći, Miško, dojavio mi je da si ovdje. Da. Miško, koliko traje tvoje druženje i prijateljstvo sa maestrom Mićom Radovanović? Druženje, mislim, mi smo se upoznali i on je došao sa Snežanom Đuršić u Toronto da je pratio na njenom koncertu, gostovanju, i ja sam baš ovaj taj dan bio i slobodan i želeo sam da i upoznam njega lično, jer on, ipak sam ja malo mlađi od njega generacija, on je nama nekako bio idol u svoje vreme kad se pojavio. Kad je pomerao standarde, jel da, u svom izrazu? Kad je pomerao standarde, pazi, prvo pojavio se Krvnikaš ono u fazonu kao rocker. Pa realno u rockerskom fazonu. Znojavice ovde, one rockerske, o, vrlo interesantna faca. A druga stvar, ovaj, što je opet napravio neki pomak u toj muzici, on je uveo i neke novetarije, recimo Ferus Mustafov je došao tu koji... nije zastupljen saksofon bio tad. Bravo, majster, znači, bravo. Naročito u Sarajevskoj školi, jel da? Estradno, tako. I onda on nama mlađim, mislim, generacijano kao bio idol, vrlo simpatičan, a dobro su svirali, znaš. Ja sam baš želeo da ga upoznam i otišao sam tu, i kad su završili oni svoju svirku, ja sam njemu prišao, pozdravio ga, i tad smo se upoznali. I tako je sve počelo. I onda, znaš, ove društvene mreže, Facebook, ovo ono, počeli smo da budemo prijatelji na Facebooku. I eto, slučaj je bio sad da sam ja otišao u Chicago i on je čuo da ja dolazim, i čovjek, znači, vrlo, vrlo drugarski, kolegijanski, znači, čovjek mi sve ovaj, jednostavno pomogao sve što mi treba tamo. Drugi put sam u Americi, ali u Chicago. Što ti ni put. Tvoj najrođeniji, verovatno, da, baš, ne bi učinio. Pogotovo u tom muzičkom svetu, da svašta vlada i poturanje. Osujeti da ne pričamo, jel da? Znači, ovaj čovjek, i onda smo se družili tamo, mislim, stvarno, ono, i video sam ko je Mića Radovanović, i video sam odnos ljudi prema njemu, što je najbitnije, znači, čovjek, gde god ovako se pojavi... Ljudi na ko planina. I u to ime da mi čujemo još jedno remek delo iz muzičke režije maestra Mića Radovanovića. Kad je Rizo Hamidović bio tek na početku svoje diskografsko-estradne karijere, za one koji ne znaju, naročito za muzičke gurmane mog kalibra i moje krvne grupe, verovali ili ne, ovo je original legendarne pesme koju je proslavila Nada Obrić, Dugo te dugo očekujem, čiji je autor sarajevski hitmaker i jugoslovenski hitmaker, naravno, akademski obrazovan muzičar Blagoje Košanin, a snimio Rizo Hamidović uz maestra Miću Radovanovića i njegove Mlade Sarajlije. Pesma kao lek.
Poštovani prijatelji, tek toliko da znate šta slušate i šta gledate. Ulazimo polagano u 10. sezonu emisije Pesma kao lek. Ovo je negde 400 i negde 10. emisija. Moji dragi gosti su gospodin Mićo ili Mića Radovanović, već kako te više zovu, jel da? Jesi više Mića ili Mićo? Pa, morao sam da budem jedno drugo. Ako postoje one kvačice gore i tako sve, ako nisam Mićo, onda sam Mica bez kvake. I moj stari drugar još iz radijskih dana, kao što rekoh, majstor ambijentalne svirke, Miodrag zvanično, jel da? Da, da? A umetničko je Miško, jel da? Da. E, tako je. Mićo, pre nego što si se uputio u Šeher Sarajevo... Samo sam hteo oko imena da kažem. Kako da ne, naravno. Oko imena, naravno. Moje pravo ime Milovan, znaš. Milovan, jel da? Jeste, Milovan. Ali ja mislim da kroz vreme kad sam analizirao moje ime, kako ono nastalo, ja mislim da su po nekoj normi prvo milovali ovna i dali mi ime. Ne znam. Znači, mogo... tako je postalo. Ne, svako ime ima svoj neki karijer. A šta misliš o ovom? Pazi. Drag, Mio Drag. Mio Drag, vidiš. Je. Ali da kažem, jel? Na engleskom je Drag. A od čega je onda Goran postao? Jel? Jel? Na engleskom je Drag. Od čega je onda Goran postao? Češ ovo, na engleskom je Drag, droga, znači milovao drogu. Šalim se. Naravno. Mio Drag, lepo. Reci mi ovako sad pošteno, pošto si nam ofirao i svoje pravo ime, jel da, iz Krštenice. Zove li te danas neko po tom? Pa malo ko. Ima neko... Aj, priznaj, makar žena kad se naljuti. Nije, da ti kažem. Priznaj, aj. Znaš, nije, ona Mićo sam ja, Mića ili Mića. U Bosni sam Mićo, u Srbiji Mića. Otprilike sam. A bez kvačice sam. A bez kvačice, jel? Ne, pošto ti... a pazi, bez kvačice sam u Americi Miko. Jeli, kako izgovaraju tamo? A u Srbiji Mica. Jeli, kako su one strane bare te... Pa svašta, ne rezervo, ono bitno je da su mi tamo upoznali. Tako, Majk. Pošto ti je harmonika još uvijek na tim tvojim junačkim grudima, udri li neko tvoje kolce ili neki splet tvojih foršpila, šta ti prvo padne na um? Pa šta ću, ne znam ni ja. Udri neko kolce, na primjer. Koje ti prvo dođe? Neka ovako ću. Ajde. Bože, još lepše. Kako je Jelka stigla do izvora, jel da? O, ja. Kako si ti uopšte se rešio da iz rodne Rađevine se zapucaš u Šeher Sarajevo? Pa, jednostavno. Škola, odšao sam tamo. U školu... Inače, ti si po diplomi, da kažemo, šta? Pa... Po diplomi. Muzičar. Dakle, završio si srednju muzičku školu? Ne, nisam ja muzičku srednju školu završio, ja sam dopunio muzičko obrazovanje. A samo dopunio? Ja dopunio, ali kažem, ja sam završio gimnaziju, pa sam završio posle, išao sam za likovno i završio filozofski fakultet. Filozofski? Pedagogiju i psihologiju, ali nisam radio to. Odsek života. Pedagogija i psihologija, ali nisam. To sam ipak otišao da studiram zato što, produžio sam zato što misliš što sam trebao u vojsku, a počela televizija, onda sam išao da odgodim tu vojsku, pa sam otišao u 26. godini u vojsku. Gde si služio vojsku? Sombor. Uhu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 h
A jesi svirao u tem Somboru? O, ja. A? O, kako nisam. I tako, Sarajevo mi je baš ostalo u srcu i... Od koje si godine, Sarajevo? Od 70. Od 70. baš? Ja, i onda odšao sam 86. za Ameriku i ostao sam u Americi do dan danas i ostao sam... A baš 70. je Meho Puzi snimio Kad ljubav jednom prođe. Ja, ali... Je sviraš ti to? Pa... A? Ajde odva. Ajde makar jednu može. Štroficu, ja plaćam ako treba. A možeš i cel, Kad ljubav jednom prođe. Ajde.
pa kaže. Još pamti kad si mi rekla da drugo više voliš. Uzavno srce paš, zavijam da ne voliš. Kad ljubav jednom prođe, suze na jave. Mića Radovanović i Miško Lukić u emisiji Pesma kao lek i stižemo do još jednog remek dela koje je uradio velikan narodne muzike Mića Radovanović, 82. godine prošlog veka, prvi LP u karijeri naše legende Nikole Uroševića Gedža. Znate kako je? 90. godina Gedža je sebe obeležio četničkim pesmama, a i Gedža je obeležio četničke pesme. Složit ćemo se na najvišem nivou na svetu, ali je zbog tih četničkih pesama šira javnost na celom Balkanu zaboravila da je Gedža jedan od prvih pevača u ekipi Budimira Buce Jovanovića i da je Gedža jedan od prvih pevača čak sarajevskog hitmakera Nazifa Gljive i jedan od prvih pevača i mladih Sarajlija. Početkom 80. godina snimili su album Gde nema loše pesme. I Sumorna jesen, i Što se često rastajemo, i dva večita hita, Sreo sam je u malom kafiću, za one koji ne znaju, i Slađana zbogom udaj se ti. Pa, koja nam bude pri ruci tamo u režiji, ili Slađana, ili ovi crveni karanfili, odnosno Sreo sam je u malom kafiću. Dakle, emisija Pesma kao lek. Nikola Urošević Gedža iz tih nekih sarajevskih dana. Pesma kao lek. Čuli smo, dakle, Gedžu s početka 80-ih, maestro. Kako je uopšte Gedža postao hit pevač u Šeher Sarajevo? Ti si tome bio svedok. Pa, Gedža, ja smo se upoznali, ja mislim da je bilo negde 81. u Bečićima. On je došao, tad je imao neki tragični slučaj, brat mi bi poginuo, došao je samo da se odmori, od problema. Od svega toga, tako smo se upoznali. I onda meni je stvarno baš kao čovjek ono bio super i odlučim ja njega da dovedem u Sarajevo. I kad smo došli na jesen u Sarajevo, ja njega odmah dovedem u Sarajevo, na robnoj kući, robna kuća Sarajka je bila čudo. Mislim, nema, tamo sam svirao godinama i tu je svaku noć bilo po 500-600 ljudi. Gedža je napravio rusvaj tamo, nema, on je komunikativan, bio veseo, znao sve narod. I priznaćeš, rođen kafanac. Ma, nema dalje. I onda su tu su dolazili svi, sve živo što je sviralo i pevalo u Sarajevu, tu je skupilo se. Inače, i kad nije on bio, i kad su svi drugi bili, tu smo posle pravili promocije svih pevača zajedno i on je snimio baš ove, Gljiva je dolazio tu, napravio te pesme, napravio i jednostavno to smo izdali i prošlo je, solidno je prošlo, tako eto, sa Gedža. Je on bio Gedža? Jeste, stalno je za Nikola Urošević Gedža. Stalno je on bio Gedža. Jeli, a slušaj, evo, pitam ja mog druga Gedžu, jeli bre Gedžo, šta to znači Gedža? A on, mrtav ozbilj. Kako bre, ne znaš šta to znači Gedža? Gedža, pa to ti je na španjolskom gospodin. Gedža je gospodin, znaš kao to podvuče. Pa, pazi na španjolsko. I tad smo to završili u studiju kod Nikole Borote. Tako je. I snimili za Sarajevo disk. Najsmješnije je bilo jedna situacija, mi smo radili kanal po kanal. Izvini, ali kod mene sve u slici reči. I snimili smo kanal po kanal, znaš. Jel to ta ploča? To je ta ploča, ja. I šta se desi? Najednom mi preslušavamo snimak, kad čujemo negde, čuješ čak... Šta je sad, ne možemo nikako da vidimo šta je, znaš, ono, snimamo sad i sve, i kanal, kad odvajamo kanal po kanal, kad ono Gedža, dok smo mi snimali instrumentale, dodavali, Gedža spao na kauču, jer... I briši taj kanal. Prilago, čovjek, domaćin čovjek. I to je bilo baš... Hoćemo li sva trojica ovako iz duše da mu pošaljemo? Gele,
pozdrav. Ovako te pozdravljamo, legendo srpske narodne muzike. I mi ponovno, znaš, izušmo taj kanal, ponovno, znaš, snimimo tako, pošto Nikola ipak imao dosta kanala u studiju. Miško, pošto ja pomenuh, uzmi ti sad malo harmoničicu tu tvoju, pomenuh ja malo i četnike i razvogorce. Beše, mi smo imali jednu emisiju kod Ace Kostića. Na studiju B. Na studiju B, da, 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 da. Drago mi je što si zapamtio sve moje radijske stanice, Evan Tudor, ali ti vera, hvala ti na tome, vajo. A mnogo je toga bilo, pazi. Ti si bivao kod mene i na Bontonu i na studiju B. Pa zajedno smo u Bogini. Pa i na Fokusu sad sam te uključivao. Čak smo te zgarili po provinciji na radiju Kovinca. Legendom, sa ikonom srpske narodne pesme, Gvozdenom, sa Mićom Stojanovićem i tako dalje. Slavica Mikšić, diva srpske narodne pesme. Ona je jedina, to moram sad ovako javno da kažem, koja u moju emisiju neće da dođe iz jednog banalnog razloga. Šta misliš, koji je ta razlog, Miško? Ja ne mogu da znam zašto. Mislim. Otišla u širinu. Eto, to je jedini razlog. Inače, Caco, za sve što si učinila za srpsku, izgleda je to u pitanju. Miško, važiš u krugovima narodne muzike kao ekspert, ajde da kažemo, i za celu tu ravnogorsku priču, a boga mi i za ravnogorske pesme, tako? Da. Ti možeš s ponosom da kažeš da si jedan od rekordera po broju snimljenih, da kažemo, rodoljubio patriotskih pesama. Gorane, tako. Jeste tako, u pravu si. Znači, ne mogu ja da se merim sa Geđom. Geđe... Pa rekoh ja, on je... Jasno. Ima još jedan čovjek, verovatno si ti čuo, Mića Petrović, koji je u Kanadi. Znači, ja mislim da je on i pre Geđe to sve radio, samo on... Jest. Tako je. Legenda isto što se to tiče. Naravno. I jednostavno, ja sam pristalica ravnogorskog pokreta. Znači, malo ljudi ima koji, znaš, onda kao gleda, ovo on samo svira četnički. Znači, ti to nosiš ovdje, tako da kažemo ovdje. Ja nosim u srcu, ali poštujem sve narode. Znači, mora tu da se, znači, sviram sve. Znači, i crnogorske, i bosanske pesme. Makedonije i tako dalje, tako, bravo. Ali sam, znači, pristalica ravnogorskog i zato sam snimio. I volim te pesme i treba možda i neko eto da, što ja sam obnovio neke stare, ali su mi posle slali i nove koje neko pravi u duhu ravnogorskih pesme. Mm-hmm. Ja sam onda to snimao i naravno moje odlaženje u Kanadu, kad god sam odlazio svaki put, ja si snimio nešto novo. I onda je to tako uzelo maha i ovaj... Ali eto da se razume, znači volim to, snimam to, ali poštujem sve druge. I smemo li da hoćemo li da nagovestimo sledeći, da kažemo, ravnogorski sabor, gde je to, kad i pa evo, 7., 8., 10., 11. maj i ovom prilikom pozdravljam sve prijatelje širom celog sveta, a posebno moje ravnogorce, znači Lajkovac, Valjevo, braću iz Đurđeva koji su me prvi odveli, neverovatno da kod Novog Sada da imaju jak jedan četnički ravnogorski pokret, oni su me i prvo odveli na Ravnogor. Znači, ne Valjevci, jer ja sam poreklom od Uba, nego, pazi, Novosađani. Tako je. I u to ime hoćemo li neku malu barku ili nešto da pozdravimo celu našu Rasijanu? Može, mala barka, ako je već... Ajde. Pošla majka, sina da potraži.
pošla majka sina da potraži, pa se javlja dženera u draži, pa se javlja dženera u draži. Žica dražo, gde je moje dete? Žica dražo, gde je moje dete? Čuvaju ga srpske bajonete, čuvaju ga srpske bajonete. Bravo, majstore! Hvala. Maestro! Posle ovako jedne ove rodoljubive dvojčice, ajmo sad da udarimo jednu sentiš patosaru, ali isto tako dvojčicu, pa koliko košta da košta, čuvaj prvu ljubav, prijatelju, stari cijeni, molim, vidi kak je, ko lutka, ko lutka. Halid Muslimović, njegov prvenac, za one koji ne znaju, znači snimeno pre, o Jarane, Jarane, na singlu, tu su kompozicije Amela i Čuvaj prvu ljubav. Samo da kažemo da ovaj forspil je tako tvoj. Jeste. Pošteno rečeno, ruku na srce. Moj orkestar je pratio to. Molim le. Prva njegova. Prva. I Miško, sećamo se sa veselja, to je ubijalo, jel da? Čim se pojavilo? Da, u našem kraju. Na svim sadbama oko Šapca. I dan danas je. Jeste. Pobedila veka. A to je Halid napisao u vojsci dok je bio. Nemoj da priča. Iako je ovde kao kompozitor i tekstopisac potpisan izvesni Vojislav Bjeloš. Tako piše, pokojni Vojo, on je jedan od najboljih harmonikaša naših bio. Eto vidiš, što malo ljudi zna. Ali je zbog svoje nekakve eto, zaljubljenosti u svoju ženu ne izvršio samoubistvo. Reci mi, sećaš li se malo Halida ovako kao početnika, kao dečkića? Ne zna, pa ispričaj neki biser, neki. Pa, on je radio jednu turneju sa mnom, tu prvu baš turneju gdje je otvarao, on je prvi bio, znaš, a ti koji su početnici, oni otvaraju program. Kad je recimo 10-15 pevača, on je bio i na pola turneje otišao u Beograd, snimio Jarane, Jarane. On je od te noći imali promocija u Prijedoru, od te noći je bio zadnji peo. Znači, znači zvezda, od te noći je zvezda. Znači, odmah, postao zvezda preko odmah, noći. I gotovo, eto, Jarane, Jarane. Znači, otvarao program, početku turneje, mjesec dana turneja na sredini, otišao dva dana da snimi to, kad se vratio, on je bio prvi. Reci mi, je li Muslimović ostao, da kažemo, ajde da kažemo, prizeman čovjek, jest. Nije mnogo digo nosio, jel da? Jest. Jel da? Jest. Bez obzira što je bio i ovdje kod nas u Srbiji 80-ih godina, ekstremno popularan. Dolazi on i u Ameriku, dolazi tamo i ja sam s njim dobar i dolazi on tamo, ima i familiju i sve, ali ja sam počeo da radim, u stvari ja sam radio dosta preko Prijedorske strade, baš. I onda, tako da je on baš tad bio uklopljen u taj tim i tako, to je bilo. Gde god bio legendo, veliki pozdrav iz studija. Ja. Televizije Duga u Beogradu i da mi u to vreme, poštovani, u to ime, jel da, čujemo prvenac Halida Muslimovića, pesmu Čuvaj prvu ljubav, u muzičkoj režiji maestra Mića Radovanovića i njegovih mladih sarajlija. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio, teče emisija Pesma kao lek. Mićo, zvanično, kad je osnovan ansambl Mlade sarajlije? Pa odmah u početku, kad sam počeo svirati, počeo sam svirati odmah 71. Slučajno sam kao student otišao u kasarnu, tad Maršal Tito, ta kasarna što je bila, i tamo otišao sam da otpratim samo jednu kolegicu, ona nešto pevala, otišao sam i tamo sam sreo tri muzičara koji su pitali me, jel možeš ti da, ti sviraš harmoniku, nemam harmonikaša, još samo da sviraš. I tako smo krenuli u Pionirskoj dolini, odmah 71. godine, Mišo. Tako se nekad jednostavno ulazilo. Eto, to je sreća, to je sve bilo. I krenuli smo u najelitnije mjesto Sarajevo, Pionirska dolina, tu je postao otvoreni diskoton. I tu smo krenuli i tu smo ostajali po 3-4 godine. Onda sam ja Mileta Kitića negde vidio i čuo da peva u jednoj kafani u Vogošći kod kuma i otišao smo po Mileta, kada je otišao jedan naš pevač, i otišao smo po Mileta i Mile posle 10 godina radio s nama kao član orkestra Mladi Sarajlija. Već ti pomenuo Mileta Kitića. Eto je ta, da, eto je to. Pa mislim, pa čeka, pa ja sam u ove mađioničara, mislim, znaš ono, ja sam...
Pa ja sam, kako nisam. Vidi ovo, Miško, pogledaj, molim te, pogledaj ga, vidi to. Dakle, što bi rekli moji pocerci, gramatički nepravilno, naravno, dakle, ovaj najvišlji u prvom redu, da. Nije, pa najlepši. Pa dobro. Pa jesi najviš, kako nisi, kako nisi. Najvišlji, najlepši, tako da. Dakle, to je postava, dakle, ansambla, to je postava ansambla, dakle, mladi saradija. I tako smo krenuli tog lokalnog i da... A vidi Mileta ta, vidi, ko nevinase bio. Jedno vrijeme, baš smo bili ono... Ako sviramo, recimo, u Pionirskoj dolini, to publika dole, otišli smo, recimo, na drugo mjesto, ali svirali smo po 2-3 godine u jednom lokalu. I onda otišli smo, recimo, na Robnu kuću, sva publika je iz Pionirske došla tamo. Došla do vas da gledamo. Onda na Iliđu, Kristal, onda tamo, mislim, tog lokalnog tipa. Ja sam svirao, recimo, slučajno mi se desilo da sam našao ploču Veseli Vojvođani, negde 71. ili druge Veseli Vojvođani snimili su Ševonu, zna, eto še. Ja sam svirao... Eto, naravno, nisam mogao baš sve da setim tako. Ranije odlučio da skinem ja to. Meni su znači, ti si Šeru snimao... Svirao. Svirao, da, naravno. Znači, 71. 71. 83. te Kemiš snimio. Šta reći? Znači, svirao, evo to mogu dakle, svi da potvrde. Dakle, Miško, s pravom, rekao smo, čovjek je pomerao. Slučajno, ali slučajno sam ja to samo, eto, atraktivno, i sve su meni kupovali zlatnu harmoniku. Dakle, ovako... Kupćemo ti zlatnu harmoniku. Šta je sve podrazumevalo, da kažem, kad kažemo mlade Sarajlije, šta je sve spadalo u vaš repertoar? U to vreme se moralo svirati sve. Ajde, u lokalima moralo se svirati zavojna, narodna muzika. A taj pevač prije Mileta Kitića, on je pevao i sve, i na engleskom, i na sve što se život tražilo. Jeste i to svirao? To smo svirali, sve. Znači, sve, Tom Jones, ako sve, treba... Sve živo. Nema, to je bilo... Jesi baš... skidao na harmonici mog ljubimca, Arsena Dedića? Pa... Nije ti baš ležao stilski, a? Ne, nije to što nisam, nego tad smo mi svirao, tad sam ja svirao klavijature, mi smenjivali smo se, malo basista svira klavijature, ja sviram harmoniku i tako, smenjivali smo se, malo smo više... A pretpostavljam, Keva Monteno je bio... A kako ne, sve je bilo, tog vremena zabavna muzika je bila jako... Reklo bi se, rame uz rame sa narodom, apsolutno, i po komercijali, i po umetničkom nivou, i tako dalje. Na tim mjestima se, recimo, otvorila se jedna kafana, mi smo otvorili Mile Kitić, posle tu ih Ali, tu se sviralo i pjevalo, dolazilo su, recimo, grupa Stene, Zorica Konča, ona dolazila tamo, kad dođu u Sarajevo, dolaze kod nas da slušaju. Kad smo već kod popularnosti tih naših predivnih, zabavnih melodija, da ne kažem šlagera, pitam ja mog brata Mića Teofilovića, je rekao Mić, u jubilarnoj 300. emisiji, jesi li, rekao, naučio makar jednu zabavnu pesmu? Kaže Mića, jesam. Koju? Jedne noći u decembru. Pazi, Mića Teofilović, iskreno ka, jedne noći u decembru nauči. Molim lepo. I to je nešto, ja sam, pošto je diskoton otvoren tu, recimo, i tu su dolazili svi tog vremena koji još nisu čak ni snimali ništa još, zabavnjaci. Čak je Čola još ništa nije snimio. Ja, Čola još nije snimio. Da. Pa on je tek 72. snimio ono prvu njegu. Znači, on dolazio, onda dolazili su gore Goran Bregović. Ja sam posle bio sve moguće živo što se snimalo u Sarajevo. Čak sam imao ključ od Danila Ozmeo tamo. I ja sam im otvaro i zabavnjaci, sve živo. Onda u Domu mladih, kad su koncerti bili, kad su promocije bili, recimo zabavnjaci, ja sam ti bio tu isto ono, baš ono, zaljubljeno. Kad dođe, recimo, Belo dugme, kad ovi dođu tamo svi, oni prvo dođu kod mene, Čola, svi živi. Evo sad sam skoro radio sa Nedom Ukraden, radio ja sam s njom, radio sa klavijaturama i sa harmonikom i tako sve. Jednom rečju, institucija Sarajevske škole, maestro Miša Radovanović. Ja, ali narodna muzika je... I uopšte, da, narodna muzika je mnogo široka, jel da, tako da tu čovjek može da se pronađe i u to ime da mi čujemo, dakle, upravo sa ovog singla. Da, izvoli, izvinjam se, još samo da kažem. Nekako vidim, nešto mi slađe zvuči ovdje harmonika, imam osjećaj da je, zna zbog čega? Zbog čega, evo. Eto, recimo, ovdje kod nas je ženskog roda, u Americi je muškog roda i tamo ne gadi mi se, znaš, da je uzmem. A ovdje harmonika ženskog roda, a tamo akordijan, muški roda. Sad ću ja da ti nabacim još nešto. Ako kojim slučajem, prilikom gledanja ove emisije na YouTube-u, nađeš neku zamerku na račun tona, odnosno tehnike, ja imam jedno filozofsko obrazloženje. Ja nisam studirao filozofiju, ali sam u duši filozof. Ne zamerite tehnici. Tehnika je ženskog roda, a takva je i ćud. Dobro, bravo. Molim lepo. Ja molim lepo. I u to ime da mi čujemo sa singlića,
Sa Iliđe 1980. godine Mile Kitić je snimio jednu prelepu pesmicu, nije Kitić, ali čut ćete samo. Uvek je potencijalni evergreen. Ljubavi nema više kompozicija Mijata Božovića, aranžman... Ali ni manje. Ili ni manje. Mile Kitić kad je bio mali, ej. Slušam. Pesma kao lek. Mićo, pomenuh Mileta Kitića, koliko znam, vas dvojica ste generacijom, tako. Kako se sećaš Mileta kao početnika? Prospi neki biser, neku anegdoticu sa Milojkom iz tog doba. Mile, inače, za one koji ne znaju, njegovo pravo ime je... Milojko. Molim lepo, Milojko, gde god bio, legendo. Mile, ja smo i danas najbolji prijatelji svih vremena. On i danas spominje sve moguće, sve moje kolege kad dođu i sa Miletom koji su, on sve te naše... ja sad ne mogu da u detaljima sve kažem naša dešavanja, ali smo 10 godina radili zajedno, 10 godina smo počeli smo u Pionirskoj dolini, 74. 84. smo napravili 10 godina zajedničkog rada na Robnoj kući i to je bilo stvarno, ima anegdota mnogo, ali sad ja da sam izdvojio jednu... pa može pet, nije problem. Ali uglavnom bilo je sve perfektno, radili smo i turneje, faktički ja sam njemu i rekao da kad je Južni vetar bio u pitanju, ja sam mu tad rekao da, jer sam bio dobar sa Miletom Basom, već sam bio ranije, onda je Milenko Jakšić. Milenko Jakšić, moj drug, legendarni tekstopisac, legenda. Prve tekstove prošle su kroz moje ruke sve, ja sam čak dobio jedno deset. Hej vi hitri bijeli dani. Ali, tekst Milenko Jakšić. On je već poslao Južnom vetru, ali nekoliko je dao meni misleći da ja budem kompozitor. Međutim, ja imao sam drugo i nisam se baš o tome ni probao. I sve to, moj dragi Milenko, ispričao u mojoj emisiji, ne bilo ti teško pogleda na YouTube. Ja. Baš tu priču. I on je, on je dao, ja kažem, pa neka, nema veze, evo, daću. I dam Ibri Magafiću, recimo, tu je testa. Dobri naš Ibro. Ona raskopčano jeleče. Bravo, da. On je to napravio Ibro posle, znaš, tako, eto. Napravio, ali sa Miletom Kitićem imamo divni trenutak koji nisu anegdote, koje su životna stvar. Pa životnu istinu i prosti, da, izvolite. I kao anegdota, otprilike bi trebalo da spadne mnogo nešto što je smešno, ali nema veze, mi smo imali život upakovan sa svim mogućim dešavanjima od plus do minus beskonačno. Tako da ne izvajam ništa, mi smo i dan danas, evo sad sam nedavno bio, on je bio u Čikagu i imao je svoj koncert, posle koncerta je imao ono kao oproštajno ide, bio sam u gost, ima i snimak i sve, znaš, ono tako, uvijek tako, kad god je došao u Čikago, mi smo tamo. Posmatram. A na osnovu njegove preporuke i njegovog, kad je on odlazio kod svojih roditelja, pošto su mu roditelji u Americi živjeli, on odlazeći tamo, on je već moje ime plasirao kod ti ljudi, tako da sam na osnovu toga ja i došao u Americi. Znači, otvorio ti teren, možemo da kažem. Jer je gazda njega, Ljubu Kešelja, pitao, poznaješ ti Miću Radonjića, Ljubo rekao, pa to je moj najbolji prijatelj. Jel možeš njega da angažuješ? Ja sam tad još vodio orkestar mladih. Onda ja uzmem flautistu i kažem, ajde zamijeni me, jer je samo 3 mjeseca trebalo bude. I da se Ljubo vrati, međutim Ljubo se ne vrati, ja ostanem. I 3 mjeseca još traju. U to ime, znači, samo ovako, znači, čisto novinarski da preciziramo, od koje do koje godine, dakle, bitisao orkestar Mlade Sarajlije? Pa od... Zvanično, da. Od 71. do 86. Ili 86. sam otišao za Ameriku i tad je to. Eto, vidiš. I u to ime, dakle, kao što rekoh, da mi čujemo pesmu Milojka Mileta Kitića, odnosno čuli smo je, a šta ćete, poštovani prijatelji, emisija teče, toliko sam vam lepih pesmica večeras pripremio, izbunario, i za emisiju sa maestrom Mićom Radovanovićem, i za ovu našu drugu emisiju sa Miškom Lukićem, verujte mi više, i ne znam šta mi je sve ovde, a što bi želeo da čujem, pa, pošto smo se oslovili sa rode moj, i kad smo se prvi put videli, naravno, čim pomenem rode moj, setim se mog pobratima Novice Negovanovića, a pošto je Miško harmonika tu, Miško, od Novice pretpostavljam da svaku znaš. Pa, jel da? Dosta. Radili smo jednom da se on i začudio kad je čovjek naručio pesmu, kaže, ja ne znam, reku, ja znam, nema problema. Eto, vidiš. Znači, dosta od njega. Pa, hoćemo li za, ajde, ti predloži, hoćemo daj da Zora ili tako. Ja najviše volim. Miško sve zna. Pa to je rekao, upravo to. Ne Novice, nego od svih. Apsolutno. On je sad začinio u Americi, tamo u Čikagu.
je jedan od repertoarski najpotkovanijih muzičara, daleko, to potpisujemo obojica. Daleko. Ajde, ja mislim da će tebi se svidi ovo i ono što ja volim. Kako da ne, ali kako da ne, kako da ne. Sve koje pevam, volim. Izvoli. Okeanska pesma. Moja duša drugu neće, samo tebe jednu volim, a ti me so malo sreće, zaveć mi mnogo boli, a ti me so malo sreće, zaveć mi mnogo boli. Pa kaže. Iz očiju suza teče, dok ti pišem ovo pismo. Kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo. Kamo naše puste sreće, da okean prešli nismo. Samo da ne kratiš, sad ti takva igra ne vidim. A ti nemoj da se vratiš, puteli ti zlatni mili. A ti nemoj da se vratiš, puteli ti zlatni mili. Iz očiju suza teče, dok ti pišem ovo pismo. Kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo. Kamo naše puste sreće, da se nikad sreli nismo. Da se nikad sreli nismo. Bravo majstore, bravo majstore. Samo da kažem, poštovani prijatelji, da je ovo kompozicija našeg roda Novice Negovanovića. Sad ću pokušati da ne zaplačem. Kad god mi je ovu pesmicu pevušio na uvce, obavezno je ubacivao kamo naše puste sreće, da okean prešli nismo. Maestro, siguran sam da si sa našim bratom Novicom imao najlepše moguće uspomene. I upravo tako. Seti ga se na neki svoj način. Ja Novicu znam i prije nego što sam otišao za Ameriku. I desio se slučaj kad je Novica negdje možda 76. mislim, 76. godine, ja sam otišao kod Mileta Kitića u Ilijaš. On je živio u Ilijašu, Mile Kitić. Sam za one koji ne znaju inače, da, ja, da. Da, živio je tamo, imao on, ja. I otišli smo u salu, vidimo, gostuje Novica Negovanović i brat njegov i tamo. I Peda, mi, Peda, legenda, i Pedo, mi, ono, ovako ti mašemo. I je koncert. Došli i uđemo unutra i upoznamo se. Eto, tako se upoznamo, pozdravimo i eto, upoznali se. I posle mnogo godina nađemo se u Americi, Nole, ja. I tek ja njemu objasnim
kažem, ja rekao, upoznali smo se u Ilješ, kaže, on, joj, sjetio sam se tebe. Ja rekao, ali znaš ko je bio onda sa mnom? Kaže, nemam pojma. Pa rekao, bio Mile Kitić. Nije valjda, kaže, Mile Kitić. Pa rekao, kaže, on, tebe sam zapamtio, njega nisam. Kaže, ja rekao, pa nema veze sad, ne, ali eto. Kaže, tebe sam zapamtio i tako. Tamo smo se družili. U ostalom, evo sad ću baš da malo i ispričam više o Americi, o samom druženju, o samim kolegama mojim, o svemu što ja sam zadnji dosta godina sam tamo, najviše u stvari, godina sam u Chicagu i čitav Americi radim, u Kanadi radim, družim se sa kolegama i prijateljima. I Novica je otprilike negdje došao, Novica je bio i prije mene tamo, ali... 89. je Novica, znam tačno. Tad je došao pa ostao. Da, došao pa ostao, tako je. I sve do 2004. Tačno znam i datum. U tim prvim danima sam baš odlazio kod njega kući, tako isto, znaš. Onda kupio neku klavijaturu, malu klavijaturu, Dragan, sina. Da, Dragana, sina njegov. Pozdrav, Draganče. Ja sam njemu pokazao na to. Pozdrav i za Dragana i za Miru njegovu, naravno. I klavijature znam da sviram, i klavirku, znaš. Onda pokazao sam mu neke zabavnjake i on i dan danas ih svira i to ono u bobu kako sam ja onda. El Cordon Pasa, onda neke zabavnjake, tako, znaš, ono, Uvelo lišće, ja mu to sve pokazao i on, znaš, i on to svi dan danas kaže, znaš, Ovimić. I mogu da kažem samo za Chicago, za kolege, mi smo jedna kompaktna celina, mi smo faktički tamo, evo i Miško je vidio, ja ne znam kako je na drugoj strani, čuo sam da, kaže, u Kanadi su malo, nisu baš toliko kolege. Ali ne znači svi, ima ih tako nekih je, koji su, tako ima je, to tako, svugdje tako. Tako. Međutim, naravno, u Chicagu je Milan Mitrović među prvima i najstarijima, jedan Milan Mitrović. Baš te pozdravio i... moj drug Miško Pavić iz Šadca i u to ime te pita šta je sa Milanom Mitrovićem, Milan da li je živ. Da se čujem s njim, Milan je čak i svira. Ima za one koji ne znaju, rođeni brat Radoja Mitrovića Barajevca. Milan Mitrović je za jedan, one koji ne... Jeste, on je došao tamo u stvari rođeni kad je, brat Radoja Barajevca. Ja, on je došao u vreme kad je Toma Zdravković otišao, tako, tad je otišla Snežana Đuršić, onda otišao je Milan je ostao i tako, onda ima mnogo dobrih kolega, muzičara i mi smo jedna celina. Recimo, meni se desila, sam u Kanadi bio i pokvari mi se auto. A ja treba stignem, to je negde ujutru 6-7 sati, ja već moram stignem u jedan sat da sviram u Chicagu, a to je, ima, znaš, oko Detroita. Da. I ništa, ja samo nazovem još nekoga tu od kolega, tu je bilo 10 svirača koji su već bili spremni da mi odrade to popodne. Bravo, čovjek je htio mene, dan danas smo jedna cilina, jedan momak koji je u Chicagu stvarno harmonikaš, prva liga, koji da dođe ovdje i da svira, on je čudo, jedan Kruševljanin, jedan Neša Veljković, on je kad je došao, njegovi su tamo i deda i pradeda i svi su bili kad sam ih ja upoznao, znaš, živi. Sad, Neša je jedan od najboljih harmonikaša što postoji, ja smatram da i ovdje pripada, možda u rangu je sa svim najboljim. Bra. Neša. Ali to je moje, on je mlad, dosta relativno, 75. godište, znaš, može da bude moje dete, ali kažem, ima još, Neša Veljković je broj jedan i moj dobar drug i uvijek se poštujemo, uvijek je bilo, znaš, da se pomažemo, da ima Neša Perić, ima harmonikaši Radovan. Koji su Radovan, jedan Čačanin koji je super, ima klinaca mnogo dobri, ima i orguljaša i svirača koji su, ja sam rekao kad su izvršila atentat na harmonikaše, ono, i basiste i bubnjare, recimo negde ono 2000-te i tamamo, kad su klavijaturisti ušli u prvi plan tamamo, i onda sam ja otišao, znaš, onda sam ja otišao i uzao harmoniku, prvi Ratko, ja Ratko Ravić, isto Ratko Ravić je... Ja, da, otišao, još jedna legenda je naša čačanska. Prvi Ratko otišao u Niš i napravio midi u harmoniku. Odmah ja sljedeće godine, ili možda poslije 2 godine sam došao ovdje, harmoniku sam ponovno otišao u Niš i harmoniku sam uradio i to za manje svirke, midi, elektronika, sve ono unutra. A harmonika uživo ide na mikrofon. I u kora srebra. Što bi rekli naši komunistički funkcioneri. Samo da kažem, veliki pozdrav za moje kolege u Americi, za familiju, jednu muzičku koja je možda najveća familija što postoji čak u svijetu naša. Jer mi smo svi ko familija, evo znam Miško. Bravo. Mi smo toliko vezani, toliko smo i mladi i tako stari. Tako je to lepo čuti u ovo vreme. Klinci sve. Obojeno svijetom. Dževad Prelević Mrvica. Jesi sumnjao? Kaj, ko lutka. I pošto se
ovih godina, odnosno naročito ovih nedelja, u srpskoj javnosti mnogo, mnogo često govori o povratku obavezno služenja vojnog roka. Ovaj Mrvica je snimio u to vreme jednu ubitačnu vojničku pesmu, samo da kažem, gotovo jedina vojnička pesma koja nije snimena u dvojci. U armiju sutra ću poć, pjevajte, igrajte, još ovu noć, ponosni ste majko, da, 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 da. E, sad ćemo to da čujemo, što bi rekao moj pokojni prijatelj Žika Obretković, u celini celosti. Dževad Prelević Mrvica, kompozicija Ibre Mangafića, aranžman i ansambl Mlade Saralije. E, vidi, samo mogu da kažem... Dodaj još nešto, tako. Mogu da dodam što se tiče sarajevske sredine. Ja smatram da mnogo sam uticao na to jedinstvo i na tu neku spontanu tu druženje, i to je nekakav ljudski faktor proširio u istoj meri u svim, tako Bravo. Smo bili u Sarajevu. U Sarajevu uopšte nije bilo toliko što se tiče svih muzičkih žanrova. Mi smo svi faktički bili, sedli smo, družili se na jednom mjestu, nije bilo razlike. Narodnjaci, zabavnjaci ili došljaci, starosedeoci, bravo, bravo. To sam je uticao da bude i u Čikagu tako. Bravo, to mi je drago da što. Danas mi isto se sve javlja živo. Mi smo se svi družili i iz toga se izrodilo to što se dešavalo u Sarajevu. Svi ti što su tamo snimali, tamo mamove, danas su mnogi zvezde, sve. Ali mi smo se to spontano. Jel, ja sam takav bio i tako smatram i dan danas, da sam slučajno izašao sa 1000 ljudi, na neki izlet ili na neki koncert i slučajno znam da sviram harmoniku pa da se zavijemo. Znači, uopšte nikakva tako je. Distanca. I u to ime da mi čujemo Dževada Prelevića Mrvicu u muzičkoj režiji pokojnog Ibre Magafića i našeg dragog prijatelja Mića Radovanovića, u armiju sutra ću poći. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ovo je umetničko veče dvojice majstora narodne muzike, gospodin Mića ili Mićo Radovanović i moj stari drug, kao što rekoh još iz radijskih dana, Miško Lukić. Pričamo i malo se sentimentalšemo, što bi rekli u Bosni, jel da, dragi Mića. Kad smo već kod sentimenata, ja ću sad ovako čisto da procenim, dakle, ti si aranžirao i svirao pesme uglavnom trojice u to vreme najvećih sarajevskih hitmakera, dakle Nazifa Gljive, Ibre Mangafića i Nedžada Esadović, jel tako? Da, baš. Manje više baš to je tako. To, taj trio, baš taj tako. Trio. Ajde malo o svakom poneku reč, najsvežije, nažalost, otišao nam je Ibro prošle godine. Kako se sećaš našeg dobrog Ibre Mangafića? On je bio super, on je bio ovako... Smijem li da kažem jedna bojemčina sarajevska? Ne samo to, nego je bio jedan dobar čovjek, uvijek je plenio, uvijek je bio ono kao, iako on bio mlađi od mnogih kojima je on komponovao, on se uvijek ponašao kao neki rođak, roditelj, tako eto... Kao neki anđeo čuvar. Jeste, i uvijek je znao da nađe te pevače koji su bili... negde u čošku nekom i on izvuče i gotovo, ide, postaje zna. I koliko znam, Ibro je također svirao. Je, on je gitarista bio. Gitarista, da, bio da, jedan da. Dobar, pa on, ja, Ibro je bio gitarista, je sad ovako, naziv Gljiva je realno ubedljivo najveći sarajevski hitmaker, pošteno rečeno i najkomercijalniji novokomponovane narodne pesme, ali koliko ja znam, naziv Gljiva ništa ne svirao, da. Ništa, ali on je svaki put kad je... Ali on je čista emocija, da, suva emocija. Ne, ali on je svaki put kad je I kako on uopšte pokazuje svoje pesme? Kad je krenuo, evo, objasni to. Evo kako, on kako? Svaki put dođe kod na primjer, mene. Naprimjer, tebi ili Stojković u Bosancu. Kod mene, gde sam ja živio, dođe kod mene to. I dođe, ajde idemo, kaže, idemo na Jagnjetinu gore na Vidikovac. I on, kad izlazimo iz hodnika, on harmoniku uzima. Moj. Opa! Ja harmoniku i zna se da idemo. Onda idemo kod njega, krenuli smo tako od dijamanata i sve, da ti kažem, sve živo je poteklo od mene, sve živo. I on nije htio uopšte da menja ništa, on, ja sam mu bio sve radio demo snimke, ali ja sam insistirao da svi ti idu da snimaju u Beogradu. Zbog toga što nismo imali dobrog snimatelja u studiju, nismo imali dobro i moralo je... To je istina života, to je tako bilo. Tonski zapis, ja poštujem jednog, kako se zove, Toni, kako je zvao... Danijaca Radovićić. Tuna ga zvali, Tuna. Aha. On je došao prvi snimatelj, tonski snimatelj u Sarajevo. U Sarajevu, da. U Sarajevo, on mi pričao, kad je bio konkurs u televiziji Sarajevo davno, znači mnogo, ne znam da li je, znaš, on je stari čovjek, on već nije živiš.
bio je konkurs za snimatelja u televiziji, u Radio Sarajevo. U Radio Sarajevo. I on se javi i donese onaj aparat za slikanje, znaš, on donese taj aparat za slikanje. On mi pričao i kaže, jel on je mislio da treba da znaš, snimatelju, znaš. I on došao i kad su njega doveli i niko se više nije ni javio, dovedu ga u studio i kaže, onu miksetu pokažu, ono dva kanala. I on kaže, evo, ovo ti je to, kaže. Znaš, on kaže, šta? Znaš, ono, pa kaže, jesi ikad radio, snađe se, kaže, ja se snađo, kaže, jesi ikad radio, pa kaže, nisam s ovom kao radio, znaš, jel prokužuje o čemu se radi, nisam s ovom radio, ali probat ću, naučit ću, kao, znaš, tako je on prvo i posle bio jedini naš snimatelj koji je dobio i penziju tamo. Bravo. E, posle su u Sarajevu dobili su NIV, miksetu najbolju, najskuplju, znaš. Vremenom, naravno. Da, e, ali tu su po meni nešto i o Nedžadu Esadoviću, Nećku, za širu javnost, rekao bih malo poznat muzičar, međutim, kad je u pitanju pevanje i pesma, dovoljno je samo da kažemo srećan ti rođendan, yeah, sunce moje drago, i on je sebe obeležio za savremena tom pesma, yeah, tako? Realno gledan. Ali, ali je malo poznato da je on bio i kompozitor. Ja, ali malo je poznato da mnogo slučajeva mnogi ne znaju ko pjeva to. Tako je. Mnogi misle da Feri Davdić. Mnogo jača pesma od imena. Realno gledam. On je dobar kompozitor, napravio pa one prve Halidu. Isto radio prve. Tako je. I koliko znam prve i Feri Davdić. I Feri Davdić. Tako je, zajedno sa igrom. I u to ime, kad već pomenuh, legendu Feri Davdić, ja bih rekao, rođenog Dobricu, ne znam da ćemo se složiti, naš dobri Ferid, i u to ime da mi čujemo Feridov prvenac, ako se ne varam, žalit ćemo oba dvoje, jel tako? U tvojoj muzičkoj režiji i ansambla Mlade Sarajlije. Ferid Avdić, prvenac, žalit ćemo oba dvoje. I polagano ulazimo u finiš, ali samo naše prve emisije sa Mićom Radovanovićem i Miškom Lukićem. Pesma kao lek. Nastavljamo emisiju Pesma kao lek i ulazimo u foto finiš našeg prvog druženja sa Mićom Radovanovićem i sa Miškom Lukićem. Mićo, rekoh, dakle, kad si zapucao, što bi se reklo, iz Sarajeva, i smem li da te pitam, da li si predosetio da će izbiti ovakav belaj i u Sarajevu i na prostorima bivše Juge? Najiskrenije te to. No. Ja sam ošao 86. godine, znači tad baš ništa nije, ni slutilo, niti bilo što. I ja da sam se vratio, ja bi ostao, pa eto, doživio bi nažalost sve to što se desilo, jer ja nikad ne bi pomislio da će da se desi nešto. Tako. Čak sam ja... A nisi mogao da pomisliš u životu? Ne, ja sam, kad sam izašao iz vojske, ja sam u Sarajevu bio u rezervnom sastavu milicije, kao rezervista. Znači, ja sam bio stacioniran kod Večne vatre, to mi je bila moja lokacija, na primjer, kad, znaš. Međutim, takva slučajnost, ali mene su svi, recimo, tamo kad sam ja počinio sve, oni su svi znali, mene zvali Čivijaš, pošto pripada to, oni su svi znali, znaš, i nikome to nije smetalo, i tako, naravno, mislim, naravno. Tako, kao Jovicu, što su, on je Smederevac, ali mi smo tamo i primljeni bolje nego rođene Sarajlije. Pa kad je Gedža primljeni, pa šta reći, pazni, a koji je i tad bio Gedža, pazni, koji je i tad bio Gedža. Ali ja smatram, to je jedna sredina, divna sredina, Sarajevo je jedna divna sredina i mnogo je to isto svugdje tako, eto, kad se desi nešto što se desi, što je viša sila, to će se desiti kako ta sila diktira tamamo, ali recimo, kad su mirne stvari, tu je duša do maksimuma izražena u svim mogućim i u publici, i u svim poslovima i sve druženje tamamo, i isti jezik, isto razumenja, iste pesme. Ne bih da te pustim iz ove naše prve emisije, a da te ne priupitam, koliko su na tvoj muzički izraz uticali u to vreme doajeni i velikani radio televizije Sarajevo, kao što su, na primjer, Ismet Alebegović Šerbo ili Jovica Petković? Pa eto, ja mogu da kažem da me prvi u studiju uveo, prvi me u studiju uveo Šerbo. Prvi on, i to tad su snimane neke ploče, znači, oni su vodili, jedno vreme su oni bili podeljeni. Jednu godinu vodi Šerbo. Bukvalno se godišnje smenjivali. Da, ciklično. Jedno vreme, neki razlog bio, nisam ulazio u to. I onda Šerbo je mene pozvao, pošto on dolazio tamo i gde sam svirao, volio tako, znaš. I bio je on i Bojem u svoju ruku, volio muziku, ta mama i nema veže. I on mene pozvao tamo negde, možda 74. godine. Pozvao me da sam ja ušao u studio i samo poturio neke, poturio note, pošto sam ja dobro čitao, čitam note, dobro, odlično, nema, iz prve, znaš, i on je poturio, ja sam mislio da proba, znaš, da je proba kad, i tad se snimila neke tri, četiri... Ne sećaš se koje sto pesmi se snimila? Neka
neka pjevačica je bila, ne znam, iz Zenice, neka bio neki iz Sarajeva, mm-hmm. to su lokalni i upalo je da se snimi Safet Isović, Moj bagreme. I on je postavio to i tu je, recimo, mnogo teška bila druga harmonika. Inače, to je Šerbina kompozicija, za ono koji ne znam. Ali drugu harmoniku, to ima lomljiva, terca mala, terca velika, znaš, gore, dole skači i ja mislim, proba, znaš, tada je došao i Kuliš Dragan u taj studio, jedan bubnjar, mi smo bili sve, prvi put ušli u studio, znaš. Bravo. I sad ja crven korak, vidim, osjećam ja to vatru, to pitam ja, Ismeta, kad smo završili, pitam, rekao, je li ovo je proba, rekao, kad počeo, kaže, gotovo, završeno. Gotovo, završeno, uspio snimak. To nikad neću zaboraviti. Sjećaš li se naše smederevske i, naravno, svetske legende, kad je harmonika u pitanju, Jovica Petrovića, ne, prospi pa, nešto. Jovica je meni mnogo, mnogo dao, jer njegov sin je posle svirao i sa mnom, Jovica je meni mnogo dao oko harmonike. Meni, mnogo mi je popravio, u stvari dao neke svoje. Ja sam mogao da sviram jedno vrijeme Jovici sve u bobu kako, jedna sam samo rekao jednog dana, jednog momenta. Je svirao Brankovo kolo? Ja. Ovo svako što je sam svirao. Ja. Ne samo kola, nego načinski. Jovica je vežbao mazurke. Najviše on radio i te instrumentalne stvari koje su za harmoniku čudo. Tako eto. I on, evo, Miško te gleda i samo potvrđuje. I on je, Jovica Petković je posle, kad je otišao u Beč i kad je otišao tamo, on je radio jedan svoj show i radio sa dovodio pevače i za emisije ovim, on je samo volio da radi sa mojim orkestrom. On ima 45 minuta svoj show, on je uradio samo sa mojim orkestrom. On molim lepo. Sa tim narodom. Kad si rekao emisije, samo da kažemo za one koji ne znaju, ti si negde od početka 80-ih do sredine 80-ih, je li tako? Između ostalog šta? Do šest. E, tad su krenule serije, tad je Narodni orkestar prvo počeo da radi seriju u Đulbašti. I radili su jednu možda sezonu. E, meni je... Bio sam mali, ali ipak se malo sjećam. Meni je Erna Perić sve ono što kaže u životu. Erna Perić je legendarni muzički urednik i etnomuzikolog. Onda mi je bio velika podrška i Milan Bilbija, jedan muž, i jedan Vehid Gunić koji je bio urednik isto tako. I oni su mi bili isto... nije u pitanju samo bila svirka, u pitanju je bila ažurnost, hoćeš se ti odazvati. Ja sam na emisije, na turneje sam krenuo tad, jer sam radio i turneje, ja sam, recimo u sredu je slobodno, ja iz Skoplja dolazim, Erna me zove, kaže, imam emisiju, ja iz Skoplja dolazim da uradimo, vozimo se, dođemo, odradimo emisiju i vratimo se sljedeći dan, imamo turneje. Eto, to se zove, pa, apsolutno. Reci mi još, za kraj ovog našeg prvog druženja, koliko sam čuo, ti si jedan od retkih muzičara koji je s one strane bare kao muzičar otišao u penziju. Je li to tačno? Ja, tako je. Tako. Obično tamo odu li... kao kamionđije, kao operači, ja prozora i sudova i tako dalje, međutim... Gutači vam. Mene su naučili... Mene su... Da nastupi, stigao nije gutač plamena, jel da? Izvoli. Mene su naučili da sam ja tu, da sam ja tu ipak, da u toj zemlji treba da odmah se aktivira što se tiče svih statusa što postoje, onog čega, s čime se baviš. Eto, čime se baviš? Ja sam otišao odmah, učlanio sam se u muzičku uniju, to sam imao, onda sam uplaćivao sve svoje beneficije kao privatnik, odnosno self-employer, kako kažu tamo. I to sam, i kad je došlo vrijeme, i čekao sam svoju punu penziju, mislim, znači, mogu sam idem ono kao u tu neku privremenu, kao što može i ovdje i tamo. Ja sam čekao moju punu i da ti kažem... I ti si super, već koliko godina već u penziji, tako? Peta godina. Nek ti je sa srećom. Hvala. Nek ti je sa srećom. I to je super i nema... Što se tiče toga, ako čovjek u toj zemlji, ako odredi svoj status, Amerika je mnogo dobra zemlja. Ako se ne petljaš u ono što, i ako ne lupaš glavu, što se radi i u onim poslovima što rade oni koji su za to, politika i tamo. Ja uopšte ne znam šta politika radi, ali običan narod je tamo, mi smo svi tamo mnogo dobri, družimo se, nema Amerikanci, dolaze s njima, to su moji drugari, pazi, nema, nikome živ, nije rekao potamo se, kad su najviše bombardovali da ne valjamo kao tako narod. Nikad koliko znam, ti si pored ovih pesama koje si svirao i aranžirao, do sada objavio i nekoliko albuma sa instrumentalnim kompozicijama, jel' tako? Da. E, kako ti to voliš da kažeš, ono, slično si između kola i ovih kola, mislim, ono, pa slobodno, pa kako, pa to je tvoj biser. Da. Da, pa bože, pa pričamo ljud, pa kako, pa... Ne, ja kad sviram kolo, bolje da se ne fataju u kolo, zato što ga dugo svira. I onda pojedini, znaš, ono, kad ne mogu da izdrže, ja sviram kolo i ne fataju se u kolo, nego fataju se u kolima i onda fataju se za volan u kolima i beže kući. Evo to ide, Miško, odvali sad jedno lepo kolce za kraj naše prve emisije. Jedno kolce, da bo. Kolo koje je najpopularnije i da ne moraš, ne znaš, nijedno drugo s ovime prolaziš. Izvod.
Šestice, jel da? Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.